Pozdrav svima ljudi, ja sam Marko, ja ćemo raditi Fortnite challenge. Ovo bi trebalo da bude nešto teško zato što trebali bi da pogađamo skinove po nekim slovima kao što je ovdje R, pa nema dva slova, pa N, Raven, D. Znači, ako ja ne znam, ja ću negdje da pauziram. Ovo je Raven, to znam, po D. Evo. S, Omega. Jeste Omega. Postao, sve mi daje super sliku. Ovo je teš. Vukong. Ovo je bilo baš u zadnje. Ovo sad stvara, ne? Vetura. Z, O, I. Zoji. H. H Zoji, 100%. Ne možda me prevari. Možda H. H. D. Ovo je Axtrap. B. B. 100%. Bum. Većina je skinula, baš ne znam ime, ali... G. Raster. Ro. Lord. Ako čujete nešto pozadnije, to je televizor, ovo je C, ne znam kako se zove, ali znam da je C, Black Knight. Jeste. Ovo nije trebalo se... I know. Jednostavno ne znam. Fate. A što piše? To. The Visitor. Pa da. I sad ćemo da uradimo i drugi challenge, to će da bude. Ovo je to challenge. Da pogodimo po gitari zvuka ples. B. B. Ovo je u sezoni 4 ili možda i početkom 5. To je u sezoni, ne znam. Rush. D. A, C. Take the L. D, animated. A. Dance moves. Quad kick, C.
step it up. Letter B. Best mates. Možda malo zvučim nekako čudno zato što je 7 sati. C. Take the pony. Ride the pony. Ovo ne znamo na igre Fortnite. A. Disku. Ije. D. Grow Jam. Dobro, imam ja. Pa čekaj, to uopšte ne zvuči. Boneless. Jeste. Hajdi ili hajdi. Jeste. Možda ujgu. Pogodio sam skoro sve. Oh my god. To treba dosta teško da se... Pa vidimo se kad ja nađem još nešto. Pa ćao. I našao sam još jedan. I ako nam ostane vremena, uradit ćemo i ovo. Ne, ovo je predugačko. Star power. Ne znam... I mislim da je C. Ostavite like ili napišite u komentarima da li hoćete da ja snimam Fortnite dance-ove. Inače, ja i još jedan moj prijatelj najbolje gdje plešemo u razredu, ali što je najbolje, oboje smo youtuberi, tako da... Ja otprilike dobro znam freestyle. D. Ovo je D možda. A, B. O, Mr. Bean, šta je ovo? Ovo je B, 100%.
Svoj pit. I sezona 5. Infinity Dab. Eagle. Sir. Neko bi mislio da je tu demolition, ali nije. Ovo mi je lični na jedan plis. S. B. I'm amazing. I ljudi, ovo je bilo sve ovog klipa, pa vidimo se u sljedećem, zato što smo odgledali sve, skoro sve plisove. Ne znam da li ste vi, ali napišite koliko ste ih vi pogodili. Ja sam ih skoro sve, vidjeli ste, pa vidimo se u sljedećem klipu. Bye.